Mihajlo Đurović koji donira u moje ime čodi na streamu. Ha, deci Vuk, šta ima doktore? Hvala puno na 5 evrića, ljubite brat. Ma buraz, čodin stream, kringe brat. I buraz, riba koja kao drži ovako čašu, zamislite da je ovaj pampur čaša od vina, ovo je još od idejta ostalo, ona riba što je pila vino. Kao nazdravlja sa drugaricom. Riba je tek sela u kola, kreće ka njoj, šatro ka njoj. Nazdravlja vinskom čašom, čašu o čašu, sa kao drugaricom. I stavlja Girls Night. Girls Night. Girls Night. A znate gde ide ona? Znate šta je Girls Night? Hoćete da znate šta je Girls Night? Ili šta je vašoj devojci da je otišla u teretanu ili da je otišla kod Milice da uče ili ono. Znate šta je Girls Night? Ovo je Girls Night, razumeš? Ona tebi, ja pa ljubavi, super sam, evo me kod Milice, jedva čekam da dođem kući da te cokim, ispušta vezu i onda dolazi Milutin koji ovoliki, ima kurčinu veću od tebe 5 cm i raznosi tvojoj devojci pičku da ona ne zna gde se nalazi. Znači, ta devojka ne zna gde se nalazi dok si ti kući i radiš ili si u fazonu igraš LOL sa ortacima i u fazonu si jao moja ljubav kao, pa jao kako je i Milica dobra. Kao Milica je divna devojčica, isto kao moja devojka, ljubav moja, a ljubav moja gine na kurcu. Poginula na kurcu, brate, znači ko da je u ratu. Majke mi, brate. Majke mi, kunem vam se, riba, znači ja znam i njenog dečka koji je njoj obezbedio život kakav vi ne možete da zamislite. Ta riba ga živi na maks. Znači ona koji život ima, šta je njoj taj lik obezbedio i koliko taj lik nju voli. Znači ja sam prekinuo kontakt s njom jer ja